das ist ein Schatz. Ja, bitte. Gut. Da ist noch Loch. Loch nie. Das ist besser damit. Nein, das ist Thomas. Das ist super, da. Super teuer, da eine Buhare, die sind da aus dem Jugend, die sind da aus der Steuer, die sind da. Dann im Pitschki. Gut. Ti mi si può svanzare in cura se prima c'è tanto questo pitco. Vieni. A dopo. Ne jedeš ništa čorvasto, jedeš govna svakako. I to, da. Ja budala danas pasulja najpojela. Nisam to trebao jesti. Ja tebi pričam. To je teško, jel da? Težak, pas je najteži za sobom. A da. Ja tebi pričam, ja jedem baš čorvasto, pičku mrkvenu. Poneću francusku suku na ostrvo. Kako je ta? Sa onim školjkicama, mnogo lepa, alavina. Ako pojedemo tu francusku supu, ćemo se onda osjećati kao da smo u Francuskoj. Kako ne. Zato se zove Francuska. Ako popijemo zečarsko pivo, osjećamo se kao da smo u Zečaru. Ako popijemo Niško, kao da smo u Nišu. Ako budeš imala sekciju sa dervenskom lulom, hoćeš se osjećati kao da su dervenci. Počet će mene nešto da boli od tebe, majke mi. Sad uzmi i to pije. Okreni tanjer i pije tu čorbicu. To ne mogu. Do tog stadijuma još nisam došao. A vidim da ti je bolje malo. Stavite li dva priva, piva se po frižide neki imaju. Nemoj više pit na točice, to je lagano. Ja ne mogu, ja sam pobio pola i nema šanse, gotovo. Znači isti djavo da je produkcija donala u pola devet, 20 hajnikena, a? Ba jebi ga. E, sad nagni to. Neću da naginim. Pojedeš dve, tri kašike, ajde. Stan malo. I šta ti je rekao ovaj? Ništa, da ti je tam probiotik. Ma ne taj, nego bebica. Pa rekla sam ti. Sve znam.